Jesi pevao nekada Legiji? Jesam u klubu Bombo. Klub Bombo kod Džeja. Pa Legija je tako imao je, da kažem, svoj fazon čovjek. Tad, na primjer, naručuje par pesama i kada sam otpeo te dve pesme, došao je konobar i rekao je Marko, Legija hoće da mu Toca, koji je tada radio kao DJ, pusti par pesama. Ja sam rekao, nije problem. Nije problem i onda je to trajalo. On je voleo da stoji tamo u šanku, to mu je bilo mesto njegovo. I to je trajalo 45 minuta i više. Sada ja... A Legija je više voleo tehno nego narodnjake? Uglavnom, sada ja, meni se peva, došli ljudi zbog mene, ono, opet pun klub. Ja ustanem iza šanka. Kod njega. I on kad me video, o, gde si ti? A ja se naravno ne opuštam, nego samo kažem dobroveče. Dobroveče i pružim ruku. Rekao, ako nije problem, sada bi malo da pevam. Ako imate vi neku muzičku želju i vama da otpevam, samo recite. Ako nije problem, kaže, ne, ne, nije problem, kaže, ajde. Ništa, ja Toci DJ-u kažem, e, idem sada pevam, pošto on treba da me pusti, naravno. I ja sednem za barsku stolicu, klavijaturista sedne i ovaj, ja sad čekam, DJ gore iz kabine ovako. Pokazujem. Ja kažem, šta je sad malo pre? Sam bio, nema minut, ali tako koliko mi treba da dođu. Ja samo popnem se kod DJ-a da vidim šta je u pitanju, kažem, šta je bilo, brate? A ja ne znam, stvarno, kažem, šta si ti pričao sa Legijom. On me je samo pogledao i uradio glavom ovako. To je bilo dovoljno. Ja nisam više ponovo da se pravim pametan, da pitam šta nije i kako. Nije ti padao na pamet da pera. Da sam, to, da sam, recimo, ja to govorim, gde su te nevidljive granice ulice. Da sam otišao drugi put, imao bi problem, sigurno. Bilo bi šta ti nije jasno i problem. Znači, lepo ti je dao. Ali meni jedino nije bilo jasno zašto mi odmah nije rekao ne možeš da pevaš. I opet znaš na čemu si. Nego je rekao, može, kada sam otišao da pevam, DJ kaže ne može. Znači, samo mi taj deo nije jasno, ali dobro. A si ga još negde video? Ne. Ne, jer sam radio. Znači, to je da kažem na poslu, da